Ljubinka, dobrodošla. Bolje te našla. Leto je prošlo. Da, nažalost. Nažalost. Kako si? Pa odlično, hvala na pitanju. Odlično. Evo, pričamo na raznorazne teme, sa raznoraznim idejama, nekako nam ponestaje i energije i neke intencije da... Evo ga, to je to. Ovaj korak znači nešto. Ovo će produžiti, ovo će skratiti, a onda u nekoj bezidejnoj situaciji kada to može da se završi, kažemo, ovo će trajati beskonačno. Šta ti misliš o tome? I kada je Rusija i kada je Ukrajina u pitanju, a pogotovo na osnovu ove sednice Ujedinjenih nacija koja se desila? Pa u životu bi verovatno bilo jako dosadno kad bismo imali sve odgovore na sva pitanja i sva rešenja unapred. A što se tiče Rusije i Ukrajine, da, trajaće to. Pričali smo mi o tome, je li tako? Svaki put sam rekla da će trajati. Da, od Ujedinjenih nacija nismo očekivali rešenje. Dobili smo ono što smo očekivali. Tako da idemo dalje. Mislim da nikad nije bilo unapred sve poznato. Da, čak i u toj komunikaciji na početku cele situacije, kada je Albanija predsedavajuća, kada je prvi govor dobio Zelenski, kada je Rusija uložila prigovor na to zašto Zelenski prvi prigovor, a odgovor predsedavajući zato kada vi budete završili rat, ona neće biti prvi. Kako to izgleda u očima pa jedne vele sile još uvek, iako je trenutno u ratu, kada dobije takav tretman na Ujedinjenim nacijama? Pa to govori o nepristojnosti predsedavajućeg Ujedinjenim nacijama, jer predsedavajući mora da predsedava po zakonu, po pravilima. Ja ne znam kako se zove taj pravilnik, recimo, koji reguliše ko kad govori. Ali znam da po tom pravilniku ide prvo Guterres i to je tako i bilo. Posle toga članica Saveta bezbednosti. Posle toga se daje reč nekome kome predsedavajući hoće da reč. Međutim, on je ipak predsedavajući. Neće valjda šta su mogli ljudi da urade. Pokazuje da je nepristojan. Pokazao je da, eto sad on sme sa te pozornice da kaže jednoj velikoj sili takvu, da izgovori takvu rečenicu, dobio je poene kod nekih tamo, ali suština je u tome da Rusija nije tamo bila ni očekivala bilo šta drugo od takvog predsedavajućeg i od jednog broja zemalja. Mi, nažalost, danas znamo pre nego što progovore šta će ko da kaže. Uprkos onoj neizvesnosti o kojoj smo malo pre pričali. Mi smo tačno znali sve šta će otprilike biti, ko će šta reći, ko će šta uraditi. Neko je to formulisao na ovaj ili onaj način, neko bolje, neko lošije, ali nije bilo nikakvih iznenađenja. A činjenica da Albanija predsedava je sama po sebi govorila da će biti da li baš ta rečenica izgovori neka druga, ali to je to. Da, kada Albanija predsedava, a kada jedno od gorućih pitanja u našem izlaganju, ne samo naš odnos prema Rusiji, nego i stanovište da su pregovori u toku, da su nastojanja ona koje imamo, da su očekivanja velika, da su trenutna htenja, stanja i privilegije velikih sila da urade ono što hoće. Kako ti izgleda dogovor predsednika Vučića? Ja mislim da je to bio jedan od najboljih njegovih govora. Zašto? Zato što je na tom mestu rekao ono što je za nas jako važno. Zato što je postavio ogledalo pred lice Zapada i rekao im vrlo važne stvari. Jer zaista ne možemo se mi boriti. Oni imaju čak i definiciju za to. Sad oni hoće život po pravilima. A mi znamo da nikad nismo živjeli po pravilima koje neko izmišlja, jer svako može postaviti svoje pravila. Postoji povelja Ujedinjenih nacija, postoji međunarodno pravo. Dakle, sve je regulisano. Nema potrebe niko, ni Biden, ni neko drugi, ni treći, ni peti da izmišlja pravila. I odjednom oni hoće da žive po pravilima. E pa kad je već tako, i kad mi ne možemo da utičemo na to, predsjednik Vučić jako dobro zna da on neće promeniti mišljenje Zapada, ali bar da im kažemo da znamo, bar da im kažemo da vidimo kako se ponašaju, da naravno veliki su veliki, veliki su jači, nećemo mi sada da se potučemo s njima, ali mi smo videli prosto car je go. I čini mi se da to nagoveštava još jednu situaciju, a to je da već se vidi kao negde na daleko, daleko zora sviće. Postoji veliki broj zemalja koje nisu na toj istoj strani. Kad govorimo o strani, ne kažem da su to zemlje koje su sad proruske i svi se bore nešto za Rusiju. Ne, bore se za sebe, za svoju slobodu. Skidaju okove koji su im vekovima bili nametnuti. I zato to je atmosfera u kojoj to može i da se kaže. Tako da je bio odlično izabran trenutak, odlično sročen govor
i istinit zaista pravila. Da, sročen govor, odlično, i nekako istina po onoj kako je mi prihvatamo. Koliko ta ideja da ipak i sad u ovom odličnom trenutku kažemo mi se nećemo odreći svoje spoljne politike, a evo malo pre Vuk Drašković je ovde pričao, nekada je činjenje onih koji su na čelu bitno da budu takva, da budu za boljitak nas ovde. Je li tu prođena prava mera? I da li će, šta će nam doneti to što je rekao, mi nećemo promeniti našu spoljnu politiku? Pa mi već godinu i po dana nismo menjali svoju spoljnu politiku. Govorimo o jednoj stvari, jel tako? Govorimo o tome da se nećemo odreći svojih prijatelja, da nećemo uvesti sankcije Rusiji. Sve do sada mi smo to imali. Da li će nam doneti veće pritiske? Možda hoće, a možda i neće. Jer opet kažem, situacija više nije ista. Nama je danas mnogo lakše da to kažemo nego pre godinu i po dana. Pre godinu i po dana mi smo, kao i veliki deo sveta, naravno bili iznenađeni, nismo znali kako će se situacija razvijati, mogli smo da želimo ovo ili ono, ali mi sada već vidimo kako se situacija razvija. Zapad vidi, ne to da li ja vidim ili vi, to je jedan manje važan deo, ali Zapad vidi. Mi danas čitamo u medijima, ako upoređujete, kad bi sad neko, ja sam to upravo radila pre neki dan, otvorila neki sajt, da ne kažem uzela novine od pre godine i po dana, to više ne postoji, i mi vidimo da tada nije bilo uopšte sumnje u mogućnost, na zapadnoj strani naravno, da Ukrajina pobedi. Oni su bili 100% sigurni, oni će da slome Rusiju za ne znam koliko. Danas gotovo da nema teksta koji misli tako. Danas se već vidi da ova, kako se zove, kontraofanziva ili već kako bi je nazvali, nije tako uspešna kao što je izgledala. Mnogi vide poraz Ukrajini, Simon Hersh kaže Ukrajina već je izgubila. Sa druge strane, neki pišu da su neke bitne tačke skoro pa probijene. A nisu bitne tačke uopšte. Da li su probijene ove ili one, da li se neko nalazi ovde ili onde, to je apsolutno najvažno. To će biti stvar dogovora i pregovora do kojih će doći kad tad, za godinu, dve, pet, deset, uopšte ne znam. Ali to je nebitno. Bitno je da se dve vojske bore i da se naravno iscrpljuju jedna i druga i da je ukrajinska vojska u mnogo goroj situaciji, prvo fizički, da pomislimo kolika je Rusija, kolika je Ukrajina. Mi to možemo da razmišljamo, ali kada smo tako razmišljali, imali smo utjecaj da će to drugačije teći ovaj rat. To se nije tako desilo, iako je svaki rat grozan. Nijedan rat se ne može predvideti, ništa se ne može predvideti kako će ići. Mi smo videli da se Zapad sve više i više određuje i postavlja na stranu protiv Rusije. I sad sve otvorenije, još samo vojsku da pošlje. Sve što je mogao poslao je ili je obećao da će poslati. Ostaje da pošalje vojsku, što bojim se može i da uradi. A se nadam da neće. Ovo prvi put izgovaraš. Zašto? Da, zato što vidim, bila sam sigurna da neće biti na Zapadu ljudi koji su spremni da idu da ginu za neke druge, bez obzira koje druge, za tuđe ideale. Neka i tako bude. I neka ti ideali budu najispravniji. Međutim, ja danas vidim kod Poljaka želju da vrate nekakve dugove od pre 500 godina ili 400 godina. Pojavljaju se ljudi koji bi možda, ja se nadam da će biti dovoljno zdravog razuma da se to neće desiti, jer ulazak vojske na bilo koje zemlje NATO, to je rat sa NATO paktom. A mislim da ipak još uvek komanduje Amerika NATO paktom. I možda, uprkos svemu, uprkos tome što ona stoji iza svega ovoga, uprkos tome što ona sve evropske zemlje usmerava kako ih usmerava, ona neće doneti tu konačnu odluku da zarati sa Rusijom. Da, otkud Poljska, obzirom da evo čitamo ovih dana da Poljska ne želi više da šalje oružje Ukrajini, da juče ipak potpisan neki trgovinski ugovor. Pa šta je onda istina? Pa istina je da se naljutili, posvađali se partneri. Pa znači od ove prve pretpostavke možda i ne bude ništa? Pa, ko zna, Poljaci su prvo rekli da neće slati oružje, jer mora da se naoružuje. Onda je u IKSM rekao, hej, čekaj, moraš šalješ. Onda je rekli, dobro, ajde, poslaćemo vam nešto što imamo. Dakle, nisu oni samostalni u tome, ali su se vrlo ozbiljno naljutili i čini mi se s pravom, jer Ukrajina pokušava da im nametne nešto što njima ne treba. Ne mogu da vas nateram da kupite ono što vam ne treba. Ukrajini trebaju pare, aj prodajem vam žito, a vi imate svoje žito. I vi sad uništite svoju poljoprivredu da bismo mi zaradili pare. To normalan čovek teško može da uradi. Da, dobro. Da li normalan čovek lako može da uradi da se sastane sa severnokorejskim predsjednikom? Iako znamo da je ta i takva institucija, a i zemlja nekako bila sankcionisana od strane svih pre nego što je ovaj rat počeo. Ako ništa drugo, ja sam čitao jedan podatak koji je banalan,
ali, a to je ta Švedska i Volvo, naručenih ne znam koliko hiljada kola došlo u zemnu Koreju, nikad nisu platili i šta ih briga. A vi verujete da je to tako? Pa ne znam, ali sam pročitao. Pa upravo ne, pitam vas. Ne, pa ja isto ne znam. Ne. Moja saznanja... Ali ono što znam da je, vanserijska diktatura... Isto znamo to iz medija. Isto to sve znamo iz zapadnih medija. Ja, recimo, Lazanski je bio tamo, sećate se, i on je meni pričao kada je iznenađen, naravno nije govorio o demokratiji, ne možemo ni da govorimo o demokratiji. Mi samo možemo da govorimo da je ugao iz koga se gleda na Severnu Koreju uglavnom zapadni ugao. Mm-hmm. I da li je normalno? Da, ali moramo da prihvatimo situaciju da je pre ovog rata i su i druge sile i velike sile koje umeju da stave veto i mogu da spreče, bile saglasne sa tim... Uključujući Rusiju. Uključujući Rusiju. Šta se promenilo, pa je Rusija, sankcije. Znamo šta, kada nemaš i kada moraš, ti moraš bilo kim. Koliko je uputna i koliko je validna, koliko je dobra ideja ove saradnje između Rusije i Severne Koreje? Mislim da je promenila se jedna situacija. Odnos između velikih sila se promenio, odnos između Rusije i Zapada se promenio. Kad su uvođene sankcije Severnoj Koreji, Rusija se maksimalno trudila da svoje stavove usaglasi sa zapadnim stavima. I činilo se da obe strane žele da negde približe stavove, da budu prijateljske zemlje, da sarađuju, da ta saradnja bude na dobrobit celog sveta. Tako da je očigledno Rusija podvrgla tom nekom... Ja ne mogu da govorim o tome kakva je Severna Koreja, zaista ne znam. Ne verujem da je neka super demokratija, ali možda i nije baš tako strašna kao što izgleda. U svakom slučaju, razgovarati s nekim... Kada govorimo o životima nekih ljudi u nekim zemljama, najmanje što možemo da nam bude dobro u razgovoru, da kažemo, mislim da nije tako strašno. Bilo bi dobro da je dobro. Nikome u svetu nije dobro, ali kada je pravo ljudi, kada je ljudsko pravo u pitanju, mislim da je ideja tamo je relativno dobro ili tamo je dobro. To je prihvatljivo. Ja se potpuno slažem, ali mi ne znamo gde je dobro. Jasno. I gde je relativno dobro. Ali razgovarati s nekim, prelazim sad na odgovor na pitanje direktno, je sasvim u redu. Razgovarati je jedna stvar, pa mi tražimo da razgovaraju Zelenski i Putin, jel tako? Svi su očekivali, ili Lavrov u ovom slučaju, svi su očekivali da će se sresti tamo i razgovarati. To ne znači potući se, to ne znači iskopati oči jedan drugom. Da, ali ovdje su nekako podvođeni i dovođeni u pitanje neki konkretni vojni ugovorni i vojna pomoć. Jeste vi čuli da je nešto potpisano? Nisam, a zato pitam, vi znate bolje. Šta bi to Rusiji moglo da pomogne u ovom trenutku, a što bi došlo sa strane Severne Koreje? Što se tiče toga šta je potpisano, zaista ne znam. Zaista ne znam da li je to bila, kao što se predstavlja poseta, eto, prošeto se Kim Jong-un po Rusiji, vide ovo, vide ono, dogovorio se o saradnji naučno-tehničkoj i tako dalje. To verovatno nije sve što se dogodilo. Videlo se da se radi i o vojnoj saradnji. Dakle, ne znam da li je, ali znam šta bi moglo Rusiji da zatreba. Mogli bi joj zatrebati municija, mogla bi joj zatrebati radna snaga, jer je ruska industrija sva prebačena na vojnu proizvodnju. Dakle, ima jako mnogo fabrika koje su nekad bavili nečem drugom, sad se bave proizvodnjom oružja, municije, svega onoga što vojsci treba i nema dovoljno radnika koji su za to osposobljeni. U Severnoj Koreji ima nezaposlenih koje možete... Koliko Severna Koreja ima stanovnika? Ne znam, ali bi verovatno... Ali razmišljam da Rusija ima 150, mislim, miliona. Da, ali u Rusiji ne postoji nezaposlenost. U Rusiji svi tih 150 miliona svi nešto rade. Svi nešto rade. Dakle, su plate to, ne znam, ali svi nešto rade. A šta sa platama? Ne znamo kakve su plate. Odlične, da mogu lepo žive od njih. Njihov standard je u ovom trenutku, sad ćemo da kažemo, pristojan, različit u Moskvi i u nekom tamo Barnaulu. Ali standard koji dozvoljava da se pristojno živi. Severna Koreja, kažu iz režije, 25 miliona stanovnika. Eto, vidite. Dakle, ima nezaposlenih i ima onih koji bi možda eventualno mogli da nađu posao. Mogli da se zaposle kao vojska? Ne kao vojska, oni su nudili su i tu varijantu. To sam pročitao, zato pitam. I ne znam da li je to onda, ako kritikujemo ove, kako dovode neke strane, plaće neke strane. Ali Rusi ih nisu doveli još. Znači nisu ih doveli. I nismo videli da su ih potpisali. Ja sam rekla kao radnici u fabrikama koje proizvode vojska. Koje proizvode stvari za vojsku. Kada je nedostatak naoružanja i adekvatne opreme u ovom trenutku, da li Severna Koreja ima to što može da ponudi Rusima?
sve oružje koje ima Severna Koreja je po ruskim, sovjetskim standardima. Znači kompatibilni su. Kompatibilno. Dakle, dobro. Sve što bi eventualno dala, moglo bi da se koristi. Ako govorimo o tome da ovaj nije niko ništa potpisao, onda... Ne znamo šta je potpisao. Ne, jasno. Onda možemo da budemo i u skladu sa tim da čak i da ne vidimo da je neko potpisao, ako kažu da su ruski tenkovi proizvedeni ovih dana i da izlaze iz fabrika, a da određeni delovi su iz francuskih fabrika, iz evropskih fabrika koje drže Rusiju pod sankcijama, onda znači da to je i takvo tržište, odnosno da putevi novca, čak i u situacijama koji se nama predstavio kao sankcije i ponekad se najviše lome običnim građanima o glavu, funkcionišu. To je nešto novo? Pa ne, meni da. Uvijek je tako bilo. Pa meni da. Uvijek je tako bilo. Na žalost ili na sreću, sve što je Rusiji trebalo, Rusija uspela da uveze. Sve što je trebalo da izveze, ona je izvezla. I zato njena privreda danas nije u recesiji za razliku od privrede Nemačke, na primjer. Što je prosto neverovatno. A Rusija je, pre neki dan sam slušala Putina koji kaže, ona je izašla iz svih tih problema koje su donosile sankcije, prvi paket, peti paket, 105. paket, 1000. paket sankcija, rezultat nula. Jer se uvek nađe varijanta. Mi sad vidimo, na primjer, kako Rusija izvozi u Indiju naftu i gas. U Indiji postoje dve ruske prerađivačke fabrike koje prerađuju. Ruske. Prerađuju to, pretvaraju u dizel, u ne znam više šta, i to se proizvodi kao indijski proizvod. Ko tu zarađuje? Da, dobro. Ono što mi se čini, ja moram da vas pitam, ali sada moram da te pitam, ja malo vidim, kad se zaošti trema, onda... Onda smo na vi. Onda smo na vi, kad je ovo na ti. Izvolite. Jel ima ovako, svaki odgovor je usmeren ka tome da je Rusija u pravu, svaki odgovor je usmeren ka tome, ka opravdavanju koraka koje sprovodi Putin i koje sprovodi Rusija. Sa strane prethodnog mog gosta potpuno imamo drugu stranu. Ako mu uzmemo i jednog i drugog da ste intelektualci, kako to? Kako to? I šta neće ili šta ne mogu da vide jedna i druga strana? Pa ja prvo ne bi polemisala s nekim ko nije tu. Ne, ali jasno. Ali jako bilo zanimljivo, ljudi, ne vas dvoje. Ne vas dvoje, nego kako postoje toliko, kako ne postoji jedno... Svemo u životu tako. Evo imate, pa jeste gledali film Rashomon? O, nisam. Kako, pa to su dve istine. Dve istine. Imate dve osobe koje o istoj stvari pričaju, jedan ne laže i drugi ne laže. A govore potpuno različite stvari. Kako onda da znamo da je istorija precizna? Malim, istorija. Kako da znamo da je istorija precizna? Istoriju su uvek pisali pobednici. Da. Tako će biti i sada. Ili su pisali ljudi koji su imali različiti emotivni doživljaj. Naravno. Da. Da pitam samo o ovoj ideji kada je angažovanje drugih trupa na prostoru zemlje. Evo, pisali su ovih dana, ta Afrika je toliko popularna. U smislu da i zbog prirodnih bogatstava, i zbog toga što smo vidjeli, shvatili, ne znam kako i zaboravili uopšte da Evropa ima utjecaj, ima interesa tamo i da će braniti svoje interese, kažu da je tamo prisutna i Rusija i Kina. Rusija tu kao neko ko će napraviti taj prevod svega onoga što je i Kini odgovara u Africi, jer kažu da se veliki broj ljudi iz Afrike školovao u Rusiji. Šta sve trenutno? Prva se Kina setila da investira u Africi. Pre Rusije mnogo. Rusija je na drugi način investirala, upravo školujući te kadrove, odnosno Sovjetski savez je to bio, a inače Kina je jako mnogo investirala u te zemlje afričke. Kina je imala i slobodnih para. To je bila jedina, neko vreme je bila jedina zemlja koja ima para. I ona je te pare ulagala negde, između ostalog i u Afriku. Rusija je kasnije se tako pridružila, ali jeste školovala veliki broj ministara inostranih poslova, čak i predsjednika afričkih zemalja. Jeste. To je prednost. Ali šta je trenutna intencija i šta je to što sve, čak i ovi koji nisu bili kolonijalne sile u određeno vreme, trenutno žele od Afrike? Žele... Africi treba pomoć da razvije i da može da koristi svoje bogatstvo za sebe. Dobro, dok... Jel možemo mi malo muzike? Može. Uzet ćemo malo muzike dok ovde dođemo do daha i dok napravimo pravu atmosferu za to da porazgovaramo dalje. Samo mi, tim glavom, jesi zadovoljno do sada kako pričamo? Ako nešto propustimo, slobodno na ovaj... izmesti kao temu, a sada
da vidimo sa grupom, jel možemo da nešto, ili nam dajte jedan džingl za trenutak. Dajte jednu veselu, dajte jednu veselu dok se ovdje ne oporavimo. Pa, lepa... Ne, sigurno je da u nekom trenutku razdrmala grad i da je bila vrlo popularna. Ona kaže, ona... I'm everyone. Oću. Za sve žene. Može. Se čini da je više hvala, žena napravila. Hvala, još jednom se izvinjavam, stvarno zagrcnula sam se, ali možemo da nastavimo o Africi. Mislim da je zanimljivo. Afrika ima jako mnogo bogatstava koje nije u stanju sama da eksploatiše. Ona ne može da ima koristi od njih jer su oni pod zemljom, ne mogu da otvore rudnike, ne mogu da prave fabrike bez financijske pomoći sa strane. Kina je bila jedina zemlja koja je imala slobodnih para, ona je prva počela da ulaže tamo. Naravno, svi koji ulažu očekuju korist i dobijaju korist, ali niko više neće dobijati 80-90% koristi od onoga što pripada Africi. A će moći da se odbrane te zemlje koje su čak i napravile pakt? Moraće. Svet se promenio. Nije više isto. Nije svet ono što je bio. I sada ti ljudi imaju svoj glas, imaju svoje ime i ne daju se. Videli smo, Francuzima su rekli doviđenja. Mi smo ni znali koliko se Francuska ponašala kao kolonijalna sila od vremena kad je tobože otišla iz tih. Nismo ni znali ili nismo htjeli da vidimo? Pa naravno da nismo htjeli da vidimo, bilo interesantno. Afrika je bila treći svet, ona se tako nazivala. Danas su to afričke zemlje koje imaju pravo na svoju budućnost na kraju krajeva. Kako izgleda sada ovo, a poslije ću da nastavim i sam, kada ove zemlje BRICS-a imaju neke nove svoje članice, nekako utvrđuju i stanovište da hoće da budu jedan od bitnih činilaca
sveta kao takvog, je li to uvod u treći svet? Iako sad stvarno pričamo o trećem svetu. Treći, u onom smislu u kome se nazivao treći svet, nije. Novi svet. Drugačiji svet. Apsolutno jeste. Ovo je vreme kada mi... Koliko je to stvarno? Mi se stalno rukovodimo time, a onda se nekako spoplićemo o situacije, pa evo i ovde kod nas i govorimo o tome, ako nam se uvedu sankcije, ako ne budemo mogli, to će jako uticati na nas, bez obzira na ceo taj drugi svet, koji je možda i veći od ovog nekog koji utiče na život. Nije možda, on je veći. On je veći i po broju stanovnika, i po BDP-u, i po svemu je veći. Ali jeste, mi smo navikli da mislimo u šemama. Mi sad, recimo, kažemo da dolazi neki novi svet, da će sve biti drugačije, a onda kažemo šta ako nam Evropska unija ovo, a šta ako nam Amerika ono. Evropska unija kao takva više neće postojati. Ona će biti možda modifikovana, možda drugačije, možda, ali neće moći da nam odredi. Amerika će biti jaka, bit će možda čak i najjača, ali ne verujem da može bude najjača više. Neće biti svetski žandarm i neće uvoditi red u sve zemlje bombama. Dakle, treba da prođe vreme da to istisnemo iz naše svesti i da znamo da kad predsjednik Vučić kaže mi smo slobodna zemlja, ja predstavljam jednu slobodnu zemlju, da to stvarno znači to. Da. A ne, jao, šta će sad mu kažu? On je rekao da je zemlja slobodna, a sad će dođe neki hil pa da ga klepi po glavi. Pa to više ne može. Jel misli da to više pa, ne može? Pa ja se nadam. Možemo da se nadamo pa je, i bilo pa, bi lepo. Pa o tome se radi. Dakle, ako danas može da pokuša kroz neko vreme, neće više moći sigurno to da uradi. A mislim da ni sad ne može, jer mi smo videli njegove pokušaje više puta, pa se završilo tako da Vučić može da izađe pred Ujedinjene nacije i kaže, govorim u ime jedne slobodne zemlje. Kada je evropska inicijativa u pitanju, to su bile sankcije na nivou država, a ono što smo čuli, što nas nekako ne sviđa nam se kada se lomi o leđa običnih građana, sankcije koje su, kažu, bilo propisane kroz neke zakone i ranije, ali se sada dešavaju, jesu čudne da na granici nekih država Rusima mogu da budu oduzeta kola, stvari za ličnu higijenu, kozmetika, stvari od vrednosti, dijamanti, pa dobro. Toalet papir. Pa dobro, mi smo svedoci toga da nekako se Rusi pojavljuju u izvesnim situacijama kao vrlo bogati ljudi, ljudi koji imaju puno para, ljudi koji puno troše. I nose dijamante u džepu. Pre svega žene. Pa žene, boga mi, na ovde i ovde nose brdo dijamanata. Da. To je zakon postojeći, znači kad si pod sankcijama, onda ne treba da postojiš, tako bi valjda to značilo. Iako oni stalno pričaju da su sankcije usmerene na rukovodstvo neke zemlje, pa će recimo narod da se pobuni, pa će da smeni to svoje rukovodstvo, to je valjda način da se ne bombarduje baš ta zemlja, nego to se nikad nije desilo. Kako nije? Kako nije? Pa kod nas su sankcije smenile Milošević. Evo desilo se kod nas, režim Milošević je smenio. Nisu sankcije smenile. Pa dobro, ali smo prošli kroz period. Izbori, pokradeni izbori. Pokradeni i uticaj iz inostranstva, poguravanje svih demokratskih odnosa, jer narod nije bio zreo za takvu stvar. Naravno, ali sankcije same po sebi smo mi osetili. Mislim da Milošević nije imao hleb da kupi, nego mesio, kao što sam ja mesila hleb za moju decu. Nije sigurno Mira Marković mesila hleb. Ne, pričam o tome. A ja sam morala. Ja kažem da se većina sankcija... Odnosi se na običnog čoveka. Dakle, kad su videli da ne mogu da smene Putina na taj način, oni su smislili, ali sad je to vrlo nezgodno formulisati. Kako vi da kažete Ruse, kažnjavamo, oduzimamo im. Malo je nezgodno, liči nešto na ono što se dešavalo pre 90 godina kad su jedan narod tako kažnjavali, duše vodili su ih u logore. Dakle, ono što su radili Jevrejima, sad pokušavaju da rade Rusima, ali ne smiju da izgovore. I onda kažu, onima koji uđu sopstvenim kolima u Evropsku uniju. Znači, ako Rus dođe peške, sve je u redu. A nije baš tako. Nije baš tako, nego svaka zemlja iz Evropske unije i one koje su uz njih, može da odluči, dakle, oni na granici vas gleda i kaže, a baš imaš lepe patike, meni se sviđa, skidaj. Nadamo se da neće doći od toga. Ili prsten, do sada se nije desilo. Ali kažu da je to diskreciono pravo. Kažu da to ne može da se zamisli da će, dobro, Turska nije... Turska nije... Nije članica EU, da. Grčka jeste, ali to ni za Grčku. Ne možete da se zamisli da će se desiti. Ne, do sada su oduzeli, kažu, 10 ili 20 automobila. Pri tome je neko se žalio dotičnoj zemlji i dobio je svoj automobil nazad i čak za mesec i po dana je dobio nekakav novac kao nadoknadu zato što je bio ostao bez kola. Suštinski, verovatno u svakoj zemlji postoji zakon koji bi tako nešto sankcionisao.
A ta odluka Evropske unije je suluda odluka. Pa, nekako mi se čini da obični ljudi se manje i manje veruju u zakone i manje veruju u pravdu, obzirom da nije na globalnom nivou ta stvar više ne funkcioniše. Pa evo i moram da pitam, pred kraj, za kraj, ideje Ujedinjenih nacija. Oni su tu da neko nešto kaže, teško može da promeni, čak i u situacijama kada je većina za nešto, možda nije tako kako treba, ali Rusija možda kaže, ja uložim veto, to ne može bude tako. Ideja Ujedinjenih nacija. Pa Ujedinjene nacije su za sada jedini i trebalo bi da budu jedini regulator odnosa u svetu, one to više nisu, ali bolje ništa od toga nije izmišljeno. Od kad postoje, neki žele da ih reformišu i bilo je milion nekakvih predloga za reformu Ujedinjenih nacija, mnogi bi da se dočepaju one mogućnosti koje imaju pet zemalja, koje imaju pravo veta, ali Ujedinjene nacije su napravljene posle rata i pet zemalja pobednica dobilo je pravo veta. Umeđu vremenu se svašta promenilo, ali da bi bilo koja, da bi se povećao Savet bezbednosti, moraju sve te zemlje da pristanu. U čemu leži moć Ujedinjenih nacija u ovom trenutku? U ovom trenutku nema je. Pa nema. U ovom trenutku je nema. Očigledno da smo otišli toliko daleko da je samo oružje i pretnja moć. Ali nema ništa bolje. To isto kao što kažemo, demokratija je najgori sistem, ali bolje nije izmišljen. U čemu je sila demokratije? Gde postoji demokratija? Dajte mi jednu demokratsku, stvarno demokratsku zemlju. E, to nisam sigurno da bi sad ovog trenutka mogao da kažem. I ono što hoću da vas pitam, često, evo sad, ovo je sad čisto onako retoričko pitanje i da se malo zabavimo, kaže, Vuk kaže u svojoj knjizi, mi kao takvi više ličimo na Ukrajince, ili taj istoričar koji priča u Vukovoj knjizi, nego što ličimo na Moskalje. Pa sviđa mu se tako, pa da. Da, a vi mislite da sad te istorijske potke i te istorijske veze mogu da nas dovedu toliko? Evo ima ih ovde sada Rusa i neka ih je, i Ukrajinaca i Rusa, svako ko može da pronađe ovde svoje mesto, dobrodošli. Ima ih puno, čak mislim nešto 200.000 i često se mi rukovodimo pričom, uopšte ne ličimo. Tu smo, mi smo slovenski narodi, ne ličimo. Ni na jedan, ni na drugi mi ne ličimo. Možda nam se i reči poklapaju ne ličimo. Mene lično, kad biste pitali, ja sebi više ličim na Grka. Fizički? Ne i fizički, po temperamentu i po načinu kako se... Evo ja ličim na Ruskinju. Evo vi ličite na Ruskinju. Ali mogu da vam kažem, sa iskustvom od 15 godina života u Rusiji, mi smo različiti. Je li tako? To nije negativno. Tako je. Mi smo različiti. Mi jesmo Sloveni, mi imamo istu religiju, mi imamo sličnu istoriju. Vrlo često nam se poklapala istorija, vrlo često nam bili isti interesi, vrlo često su nam pomagali. Jesu nam bili isti interesi ili što kaže nametnuti sa strane oni koji su bili veći? Nama su oni pomagali, nas su oni oslobađali. Šta su nama bili interesi u tome da se razbije Jugoslavija? Pa nije nas Rusija razbila. Pa eto, neki tvrde da jeste. Ma... Sad ne možemo da odgovorimo na to što nekad nije tačno. Amerika je razbila Jugoslaviju, to svi znamo. E, onda jednog trenutka jedan duel. Jer sada postoji ozbiljno pitanje kada je stanovište istorije one koja je taksativna i ispravna, ko je najviše uticao na razbijanje Jugoslavije. Ako hoćemo da idemo korak po korak, eto, to je jedan od detalja o kome možemo da pričamo, a imamo i mnogo toga bitnijeg u ovom trenutku. Pa ja mislim da imamo, naravno, i to bi stvarno trebalo da rade pravi istoričari, oni koji će uditi dokument. Jel verujete da postoji pola koji kažu da je sad dokumentovano, kažu da je to Rusija, a pola dokumentovano kaže da je to Amerika, imaju opravdu? Nije pola-pola, sigurno nije pola-pola, ali postoje zastupnici obe teorije. Ja bih voljela da jedni i drugi to dokumentuju. A ja ne bih presuđivala, ja imam svoje mišljenje, vi imate svoje mišljenje. Da, da. Hvala vam na tome. Mi ćemo se truditi da svakoga puta razgovaramo, pa nekako da... Napravimo mozaik od mišljenja koje se i poklapaju, koje su u većini ili koje barem za to imaju pokriće. Apsolutno, ja mislim da je to u redu. Želim vam puno uspeha. Hvala. I da svaki put vaš YouTube kanal bude mesto gde će svi oni koji dođu naći odgovor na aktualna pitanja vezana baš za ovu sferu. Hvala, moj YouTube kanal se zove Moj pogled i ja stvarno pozivam ljude da dođu. Ima zanimljivih stvari, trudim se uvek da otkrijem nešto što drugi nisu videli i da to pokažem onima koji interesuju. Da. Ako je pogled u pitanju, bistar, plave oči, sve u redu. Idemo na kratke reklame. Hvala puno, Ljubinka.